Au, brate. Jako mi čudno, ljudi, nisam snimao video jako dugo. Deste ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu radimo ocenjivanje setupa, serijal koji svi tako puno vole. Nisam snimao video baš dugo, ima nekih 8-9 dana. Razlog za to jeste što sam želeo malo da odmorim od videa i da se malo želite ovih videa. Iskreno se nadam da ste se uželili videa. Kao što vidite, ovaj video je izašao u 8 uveče, to je zašto hoću da testiram da vidim da li vam više odgovara ovako da izbacujem video uveče ili ne. Svakako vi mi pišite to dole u komentarima, mada pitao sam vas i na Instagramu i rekli ste da vam više odgovara uveče, mislim većina. Ali svakako većina vas koji me prati na YouTube-u me ne prati na Instagramu. To je jako loše, by the way, zapratite Instagram, ljudi. Tako da, interesuje me i vaše mišljenje, odnosno mišljenje ljudi koji ne prate Instagram, a prate me ovdje na YouTube-u. Pišite mi dole u komentarima da li vam više odgovara da video izlaze uveče u 8 sati ili ujutru u 10 sati. Idemo da ocenimo te setape, nisam dugo ovo radio, brate, stvarno sam se uželeo. Ajde, idemo. Brate moj, stolica je bomba, znači ova stolica je dobra, iskreno meni se jako, jako sviđa. Neka ne razumem baš mesto, what fuck, brate, nemaš uopšte mesta na stolu. Ovaj PlayStation nema potrebe da ti stoji na stolu, njega bi sklonio kako bi imao više mesta negdje ga stavi dole, bukvalno na pod ga stavi ili gdje god negdje sa strane, ako možda je sloniš taj PlayStation, skloni ga da bi imao više mesta na stolu. Kapiram da koristiš tastaturu sa laptopa i da ti je ovo monitor koji je povezan sa laptopom. Da, bit će ti mnogo lakše samo da skloniš ovaj Sony, ali inače ok si se snašao skroz. Sviđa mi se jako tepih. Cvetni. 32 luka, brat moj je otvorio ocenjivanje setupa epizodu, a i otvorio je moju stranicu. Inače, ukoliko želite, naručite Guhmrt koji... Možete to uraditi na www.shopguh.com, ovako je već bolje, brate. Ok, malo je zgužvano, ali zanemarite to sad. Lepo si se jako snašao, vidimo da ovdje ima ili ovo neki profi mikrofon, kao ne vidim pošto je mrak, treba se da mi upališ svetlo da te vidim lepo sobu. Ima ovdje svetleću podlogu koja je jako mala, brate, iskreno ako možeš. Ne znam da li je tebi potrebno, zavisi na kakav sensitivity si naviko, ali uvek je bolje da imaš malo veću podlogu, a imaš sasvim dovoljno mesta na stolu za jednu veću podlogu, tako da jedino što bi promenio kod ovog setupa je tastatura, uzeo bi neku kvalitetniju i podlogu. To je to, brate. Ostalo mi se sve sviđa. Koristiš televizor umjesto monitora, to je baš lo. Ako možeš, nabavi neki monitor i to je to, ovaj TV stavi na zid. Op, da je ovo. Ovo je sasvim okej minijaturni setup, da se ne lažem. Znači, gdje ti noge staju, dan te bajo. Gdje noge staju, bok te mazo. Fino si se snašao, moram priznati, s obzirom da ti je baš onako mali prostor ovdje. Imaš dobar ovaj jastuk za glavu, za vrat. Stolica je sasvim solidna. Jedino što je promenio je, brate, ovdje sto. Neki mali stočić, ako možeš naći. Ali da ne udaraš noge u ove neke stvari ovdje ispred. Inače, sve okej. Ovo je skroz okej setup. Malo je prazan nekako, fali ti podloga. Ne vidim ti stolicu. Sto je perfektan, znači imaš jako, jako dobro sto. Nije baš perfektan, zašto ima ovo ovdje neku dasku koja je sasvim beskorisna. Ali kao staviš kompjuter na nju. Madonna uopšte nije tu potrebna. Ali, dobar je sto, dobar je sto, bolje od većine stolova na koje nailazim. Monitor bih promenio, mali je dosta, ono 4-3 monitor, ako možeš nabaviti neki veći monitor. U bok te mazo, space shuttle, gledaj ovo, znači, sija na sve strane, be, batebe. Jako mi se sviđa taj blue vibe koji si napravio, ne volim kada se LED svetlo nalaze iza monitora, odnosno ispred mene dok gameujem, ali u svakom slučaju jako je lepo, ovo izgleda estetski i baš mi se sviđa, ovo je perfektan setup, sasvim dovoljno. S obzirom da nemaš puno prostora, gdje si našao ti ovaj sto, brate? Gdje možeš se naći ovako mali sto? Kraljevski majke, i na čemu stoje ove slušalice, ne mogu da izvalim šta je ovo. Čovjek se snašao, znači možete da kažete šta god hoćete, on se brat snašao. Smestio je svoj setup tu gdje mogu. Čak si uspio i zvučnike ovaj staviš. Ovdje idemo u jednu enciklopediju koju je stavio brat ovdje, razumete, enciklopediju koju je već protumačio jedno 4 puta i zna sve na pamet i u fazone kao više mi nikad u životu neće trebati ova enciklopedija, tako da bolje da mi držimo i laptop izdignutim da se on ne zagreje, ali zapravo laptop onda greje to. Znaš to ti upali, evo ti. Kad bi upalio Fortnite, s obzirom koliko je Fortnite optimizovan, kapiram da bi se zapalila ova ovdje enciklopedija. Ovdje imamo sasvim solidan minijaturni setup, ne sviđa mi se kada ovako izdignuće, šta će ti ovo be bateve, kakav je osto, šta je ovo? Monitor bi spustio odmah ovdje u ravni, tastaturu do sebe, miš tu i to je to, ovdje gore bi stavio, ne znam, drugi monitor možda. Možeš čak drugi monitor staviš tu gore kao da nešto drugo radiš, puštaš pesmi, tako. On je poslao dve slike, ovo je druga slika. I jao.
Ten ti noge staju ovde. Nemaš noge gde da staviš, brate mili, znači noge ovako, ovako sprčene, znači nemaju gde da mrdaju, nemaju gde da mrdaju, bat. Ono što bi te preporučio jeste da kuću što pomeriš ovde sa strane, kako bi imao više mesta za noge ovde, i garantujem da, da ti se par pet puta u životu desilo da klikneš ovo crveno dugme ovde i da ugasiš ceo kompjuter. Tako da ako možeš i to stavi, evo, bukvalno ovde, imaš isto mesto, vidiš. I to je to, i rešit ćeš taj prostor sa nogama i imat ćeš malo više prostora za noge ovde ispod. Znači će ti dosta, verujem. Op! Ovaj setup zaslužuje jednu 12-icu od desetke. Znači, 12 od 10, molim vas. A sad ću vam reći zašto. Ovdje dole levo možete primijetiti jednu šolju koja je jako, jako dobra šolja. Koju možete i vi da imate ukoliko posjetite sajt koji se nalazi u opisu ovog videa. Dobar setup, jako mi sviđa, minijaturan je, clean je i ovo je sasvim ok, buraz moj, svaka čast, jako jako lep setup, ne znam kakav ti je sto, iskreno se nadam da je samo daska i da nemaš da udaraš noge u neke daske koje su više. Ovo je perfektan streaming setup, ovo je perfektan streaming setup, znači ukoliko želite da streamujete na YouTube, u Twitchu, u Trovu, gde god, ovakav setup bi vam bio idealan. Minijaturni setup, pogledajte sto. Aj, jao, brate, ja bolji sto nisam vidio 100 godina, brate. Ikala, brate moje, svaka čast. Šta je rekao? Zdravo, Ivane, ovo je moj setup. Main monitor je 22 inča, e, to bi promenio malo. Znači, main monitor da ti bude 25 inča do 27. To ti je perfektno za gaming, brate. Znači, gledaj da ti glavni monitor bude 25 inča minimum. Second monitor je 23 inča i on je u portret položaju. To je idealno za stream. Tastatura, miš i podloga su marke Atsme, nikad čuo, iskreno. Mikrofon je Trust GXT, isto nikad čuo. Slušalice koristim od telefona koje stoje na pop filteru. Aha, evo ih ovdje. Stolica nije neka, ali možda posluži, naručio sam stolicu tako da će biti bolje. Svi kablovi su vezani sa vezicama iza stola. Okej, okej, to je sasvim okej. I oni imaju okej stolice, do duše, vrlo brzo će ti se točkovi jako, jako čuti. Škripat će ti jako brzo stolica i to će onako dosta ti smeta. Iskreno, ja bi ti preporučio ovakvu stolicu. Čak i Rampage-a. Nisu mi sponzori, ali jednostavno, mnogo sam zadovoljniji sa ovom stolicom nego sa prethodnim stolicama koje sam imao. Tako da, ukoliko još uvijek nije, mislim, već se naručuje, tako da mislim da je sad već i kasno za to, ali šta već naručuje, buraz, vid kad ja, kad imam posla, kad ja snimam, GG, vrati, njemu već stigle tri stolica, ne jedna. Zašto je ovako vodoravan monitor dobar za streaming? Čak sam i ja napravio ovdje mi ovaj, vidi ga. Ovako stoji. Uspravno. Viš, radi. Radi, brate moj. Ali stavio sam ga tako na stoji, naslonio ovdje. Jako loše bura, znači ono, ali jebi ga, morao sam se snađem nekako. Zašto je to dobro? Zato što ti je mnogo pregledniji i chat i recimo koji oni alertovi kad ti neko subscribe-uje, kad ti neko donira i tako dalje i tako dalje. Mnogo je mnogo znači streamerima kada imaju vodoravan monitor, baš iz tih razloga. Iskreno ljudi, ukoliko je to želite da se bavite streamovanjem YouTube-om, ja bi vam preporučio da vaš setup izgleda ovako. Eto ga, mislim da je to sasvim dovoljno za prvu epizodu ocenjivanja setupa nakon 100 godina ne snimanja, odnosno od 8 dana. Kaj 100 godina, 8 dana ne nije bilo ovdje na YouTube sa videima. Nadam se da ste uživali ovom videu, ukoliko jeste ostavite like, subscribeujte se na kanal gdje vi postanete član Sijandaca, zapratite me na Instagramu @guhsajan i mi se vidimo u sljedećem videu. I inače, naručite merch. Naručite merch. Na www.guhsajan.com. Ajde, čao!